Ćao svima ljudi, moje ime je Cone, ja imam 18 godina, ali sam mator. I ćao svima ljudi, moje ime je Cone i u današnjem videu pričat ćemo malo o punoletstvu. Kada neko napuni 18 godina, on zvanično postaje punoletan. I u ovom videu sam odlučio malo da pričam o tome kakav je osjećaj biti punoletan. Jer sam ja punoletan. Od skoro. Kao što možda neki znaju, a neki ne znaju, ja sam pre par nedelja napunio 18 godina i zvanično sam postao punoletan. Konačno! I to mi inspirisalo da napravim ovaj video. Pa da počnemo. Dakle, za početak, sa moje leve strane vidite moju sliku kada sam imao 17 godina i bio maloletan. Slika je iz WC-a. Sa moje desne strane vidite sliku kada imam 18 godina i punoletan sam. I slika je isto slikana u WC-u. Daću vam 10 sekundi da pronađete razlike između ove dve slike. Potrudite se. Jeste našli? Ako niste, pokazat ću vam. Idemo! Izgleda odlazak u klub kada imaš manje od 18 godina. Dobroveče. Lična karta. Rekoh, dobroveče. Dobroveče. Daj ličnu kartu. Zaboravio sam je kući. Ne puštam te unutra bez lične. A daj, brate, kako mi ne veruješ da imam 18 godina? Evo imam ovde... Imam ovdje potvrdu od lekara da imam 18 godina, evo, ako to nešto pomaže. A, izvini, nisam znao, slobodno uđi. Stvarno? Ne. Ćao. Šta je sa tobom, ili imaš ti lično? Ona je još mlađa od mene. Pa ja sam moju ličnu kartu zaboravila kod kuće. Nadam se da to nije problem. Pa naravno da nije problem, niko tebe neće dirati. Osim mene. Možeš naravno slobodno da uđeš, evo izvoli. Hvala. A ja? Šta ti? Jel mogu ja da uđem? Jesi ti žensko? Ne. Ne možeš. Au? A kako to izgleda kad imaš 18 godina? Ćao. Da vidim ličnu kartu. Samo trenutak. Izvolite. Smešna ti slika. Aj, upadaj. Hvala. Lakše, zar ne? E sad, kada postaneš punoletan, počinješ da se odvajaš od porodice, počinješ da živiš samostalan život i zarađuješ za sebe. Malo je teže živjeti samostalno nego sa porodicom koja je uvijek tu da ti pomogne. Hajde da vidimo kako to izgleda kada si maloletan i živiš sa porodicom. Mama, žedan sam, daj malo vode! Mama, hoću da večeram! Mama, ugasi svetlo, spava mi se! Hvala! Mama, kupi mi novi auto! Lepo, zar ne? Hajde vidimo kako to izgleda kada imaš 18 godina. Mama, gladan sam! Mama! Mama! Mama!
dobar auto. Mislim da bi trebalo da ga kupim. Znači, kada napunite 18 godina, to ne znači da više ne idete u školu. Tu počinje fakultet. I velika je razlika između učenja u osnovnoj školi, učenja u srednjoj školi i učenja na fakultetu. Pa ovo i nije toliko teško. Ovo je preteško. Sve ovo za jedno veče. Biće ovo duga noć. Ja još uvek nisam krenuo na fakultet. Ali se spremam. U ovom videu nisam želio da vam pokažem kako je to grozno biti punoletan ili kako je to divno biti punoletan. U ovom videu sam samo htio da malo uporedim ta dva doba života. I da vas zabavim na taj način, nadam se da sam uspeo u tome. Ako vas je zabavio ovaj video, obavezno ostavite like, da vidim koliko sam danas bio zabavan. Također pišite mi u komentarima ako ste maloletni, šta očekujete, kako će izgledati kada budete punoletni. I ako ste punoletni, šta vam se najviše sviđa i šta vam se najviše ne sviđa u vezi toga. Uživajte mi u ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!